Znači, kad sam pričao sa Simijem, kad smo ono mi, nešto smo bili privatno pričali prije možda pola godine, 7 mjeseci otprilike. I ono, ušli smo u temu za jebancija, on ja, i pričam ja baš njemu ovo jednoj trebi. I ajde dospod do te teme, brate, znaš koliko put drkaš na dan ovo ono. Ja njemu kažem, rekao, šta znam, znam, možda nisam 3-4 puta možda ga u dan. Sad prije sam ono više, dok sam rekao, u tvojim godinama bio, mogao sam rekao, 8-9 put, razumije. I pitao on ono mene, razumiješ, privatno, kontaž, kaže, onaj, diskretno samo nek bude nunara. Rekao, reci mi, brate, mo, kaže, na koga ga ti drkaš, brate, mo. Ja mu kažem, brate, pozav si, rekao, vidi, ja sam se u razvoru moj ložio na onu Miju Kalifu, razumiješ. I stalno svaki njen podnic sam pregledao jednu matir, zato što ima velike sise. O men, kažem si, ovo je malo veći ekspoz, kaže, brate moj, onaj, nemoj da bi se ikad saznalo ovo, nek među nama ostane, kaže, ali ja sam ga drkao na Monalizu. I tako da, ono, tu je i majca, tu je i sve sad, tako da, da vam objasnim samo značenje ove majice, tako da, brate, mislim, podrška od mene, jebom mater, svako ima svoj ukus, da se razumijemo. Svako ima svoj ukus. Tako da, ljubi ga, brat.